treba da promeni. Ja gledam. Vojto dan pitan tom neko, kaže ti bio deža, ali imam bio soba? Ne, ja bio sam. Sam. A ko je onda on paket je vukao tude u liče? To ne znam kada je to vukao. Marko Rave, Milan Dele, gleda Milan da on ima pušku da mogu kroz liče pucat. Ono, ostavlje pušku. Ono, noć, nije niko vukao. Ostavlje pušku, pa u drugi bar. Kod mene nema, kod mene nema nego to. Jeba, ka Isus, nije i... Nije u roku. Pitaj me da to neko to ne, kako ova roba ide, ba kako mati pitaj. Neko je njih poterati tamo u prve redove kod, a bilo je rekao ja, pa mi kao je što... Evo u Zagre, budite šta ću mati, kompanija. I rekao da ću ja. Ma mile. Ajde šut, vidite koje dežurne, ženske su u Zagrebu dežure. Na kao? Ode bar u ženske dežure. Normalno, ne? Zašto ne? A nije tri krizni šap u redu, veću. Milu, rekao ste tu, da dežura svakom ide polnoći, ali mora da pavaju, Milan da menjiva, to oni pavaju. E, da. Još kad paviš, neće već ide na stražu, kad nema puške, mako pesk ide smrlo stavu. Juče, telefon. Bari, tu puška leži automatska. Čija je kova puška, osam pušku, pa je pavim nježi. E, ovdje je automatska puška. Ostalo pušku tu, pazi, uzmi rekovu. Zem to ne, to je moja, ma ko ti ideš, pavaš ti, ti sa kajonaku, ali uzmi pušku nosi. Bono je uzelo te da je to ne nije. Meni ga ne volim. Ja i Mičko, ide u Mičko krivicu nosi. Ide s Josom, ima mi to stav nosi. Ja nosim po šeru. Ide što ga ne vidi, ali moram bukali znam, ali su treba, ako se treba potući, ja neko tijem bukali, da stikam te. I Milane, mi smo 39. godine... Morate smrti mi dežu. Pazi, dobili poziv, idemo bogati u vojsku, zapravo, bila je za Francusku ići. Kad je rekla da se zvala? Ja, Majica, zatvara se trgovina. Pobro, ko ti jebe trgovinu i što? Ideš ti na bojno polje? Nema izmotavanja mobilizacije. Ma. Od do idemo. Ima, neko sad... E, isto još. Neko uvečer draga čapan, ja sam se skoro prio s njim. Stojite da sam nekako premučao. To kaže, ja dođem kod Janda, njih 4-5 tamo kaže, sjedi, a draga ide na stražu. Da ne mogu svoga palicu rana sa sobom koji je osam dana gore na kiši snigu, a ja da izvijem svira pucu. Pa ja sve ne gledam kako treba, mislim dana to radi gore i nulo. Gdje gledate pa ne. Olo. Jebem ti to. Pa je ovdje pjeva. Kako sve kad je bila tu? Neće biti na svrhu. Ja imam njih dva obučena, jebem ti krvavo sunce, jedan tu, jedan u čabru jebem sunce i dugo resi dolje. Da. Ja ima koliko ja ima korak. Kaluke jedno. A ja bolestan, ni nijedan. Ni nijedan obučen. Na terenu. Jebem sunce. Mile u otoštu sidi u sobi kaj i mi. Drago je tu, Slavko je u lijezni. Dobro, zdravi. Ovaj kaže da ima da je duševno bolestan. Ne, vali. Meni Ratko se kaže, ja pričam da li znaš jebati Bog mater, ako mu prizate, od do. Oda nema, to je nikako, zatvoraš, to je. Sopu, Bogom ti Bog. Noga. Ja kažem, on je živčano bolestan, ni na rast ima šećernu bolest, ne znam to neki da su tvrvali, pa Bog ti jeba mater, onda ne ti ide dok. Ni na rast, uglavnom, objašnjava da ima padalicu, tu presiju, što ja znam kao se to, padalica se prije. A kad gledaš, pa ima, čekaj, a? Epilepsija se to zove. Pa zna epilepsija, zna je kako se zove, ali to se zvala prvo padalica. Jer to je sve jedno. Pa to je ista pizda materina, samo što su te doktori prekvalificirali. Ali ima padala epilepsiju, te ovaj mali, tome si jača. I vojske ne služuje, a jedan sunce je na terenu. Da na terenu sam. Ne, da nema zaleđine. Da nema zaleđine. Ali evo je sad ga zove, on ide dobrovoljno. Ma ko će dobrovoljno ispogniti Bog te? Ali on baš da. On je ovaj... Ima njih četiri iz Rudinke koji idu baš dobro. Slušaj, a kad gledaš patana šopa, patan je stari od ovih sviju. Lozo kakši ima? Dajde gore, pa da to ne more. Onda je gore vrak Niki, ovoga smijača. To mi. I Nikola, onaj dolje... Vukarić. Kad ga vidiš, nemaš kran mesa na njemu. Nema, je tako. Jer ja, ali to me ukrao. Ali on se javio dobrovoljno. Jer tako ko će morat, kako nam bolje, da ide ovako. Pa ne mali vidiš što je ovaj... Pajček, ovaj Šušan. On je mali, radi dame. Da. Tu je radim. Da. A prijavljen je vojno i civilno u Rijeki.
I što ćemo sad Rijeka zahvaliti, zbog tebe, da nas je dobro. Njega je izgleda Zvonko dovezao iz Krasta. Da, da, to, baš je to tako. Da, to da. I vidiš šta, tu su ga mobilizirali, dali mu poziv, a dolje treba biti mobiliziran. Dolje je dobro poziv, ali njega nema. Da, da. A on tu, a i tu ranjen. Sad ne znaš gdje je... Ima toga sad se opravlja, se došlo se dobro. Evo sad ima ljudi, vidiš, ima koji kaže, on ide u školu. Ona kaže ide vlako, ona je jučak u Zagreb, ona je u Rijeku. Bila je Jokinje pokupio ženi, sam mi da je on ugrožen dolje u Rijeku dok se dolje. Dobio poziv i uteka. Uteka. Dobio je miši poziv da studira. Sad dolje mobilizacija, ne, moja nema išla, jeba ti šneđa. Išla je u firmu se javiti ako treba mobilizirati se, da bude, da ona je išla borava dolje. Nina ima borava, ono dobro tu dobio poziv. Ne. A dolje ima sve. A sad kad je dolje mobilizacija, jebe ti sunca, on tu sad. E to, pošto, tako je Manjušin, ovaj isti jedan. E tako je ovaj Brasov. Bilo ovdje, utekal iz Osijeka, sad naših brani Osijek, odavu. Oni uteč odavu dozgo njih sedanima, jer sve sedam volim. Miće Martinovića, Tomin, pa Danin, pa Isanov, pa ovdje. Oni svi utekli bili tu. A ovdje Ivane? Manjušina dva, ošao Zagreb. Slavka ovu, koja se dobro ponosi u Geleri i Bogušina. A ova veda, ona neka koja peka vole da ide gore. Koja vola peka da ide gore. A ovaj bili... Sad ti znači mi dosad, bil tu kod Boga, da se da... Ovi svi ste se upali u početku, kod Grga dođe čovjek, nekri, boli.